na zalasku, bliži se zlatna jesen, tako je i u čarobnim Vukasovcima, moramo da kažemo. Predivno Zabukuljsko selo. Evo nas kod domaćina Živojina Žike Živanovića. Kaže, 90 kazana rakije ove godine treba ispeći. Evo nas u pauzi između dva pečenja. Pa kako domaćina odmiče ovaj važan posao? Pa ide normalno, onako, svakodnevno po jedno 4 kazana, 5, spored drugih poslova. Šljivovica, šumadijski brend, to je ono po čemu nas, čini nam se, i veći deo sveta zna. Pa najpoznatija je rakija crvenjača, naša stara sorta. Posle toga ima mađarka i novije sorte Stenlake. To su sad kod nas zastupljene šljive. Cena rakije je lepa, solidnost, prodaje se, kvalitet je dobar ove godine šljive. Ne znam šta bi mogao više o njoj da kažem, sve je na visokom nivou. Imate oko 2 hektara pod šljivom, 4 i 5 vrsta. Koje su prve stigle na pečenje? Pa prve su stigle crvenjača, ona je negdje polovinom jula i završava se sa pečenjem do polovine avgusta. Posle toga dolazi stelejka i mađarka naša domaća, koja malo ređe rađa, napadaju je bolesti, ali ove godine imalo. I te mađarke naše stare šljive. Dokle ćete imati posla? Evo vidimo, tu je i drvljanik, malj, drva se spremaju. Pa ne mogu, ja sam ovde radim, sin dolazi da mi pomogne. Sigurno, možda oko 300 sati pečenja. Znači, do polovine oktobra ili kraja oktobra. Ima tu sam malo sa nekim pauzama i tako. Kraj kazana, dakle, negde do kraja oktobra. I koliko od jednog kazana otprilike može da izađe šljiva? Pa ove godine ide do 10 litara prepečenice. Tako se računa. Ili blage, 22-3 kilograma, ne bi baš znao tačno, ali po kazanu negde dođe do 10 kilograma ljute rakije. 10 litara. Kažete na koje jačine pečete rakiju? Šta je običajno? Pečem rakiju negde oko 55 stepeni. 52-55 stepeni. U gradima? U gradima 22 grada, između 20 i 22 grada, oko 21-22 grada. I eto, dakle, voćnjaci na ovim lepim obroncima, padinama, u Vukasovcima, sunčano je područje, kvalitetno je to voće? Pa da, ovde je, klima je takva, a i zemlja je dosta krečna. Kvalitet je šljive dobar, ne primjenjujem neku zaštitu veliku, ne prodajem šljivu, sve ide u rakiju. Imam 2 prskanja, jedno idem zimsko prskanje, jedno protiv monila i ose. I okrećem. I šljivu džubrim stajnjakom. Ne dajem veštačko džubre. Znači šljivu ne predajem, pa zato mnogo i ne polivam. Imate registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Od uvek se naravno i pekla rakija i gajile šljive, ali eto, poslednjih nekoliko godina to na neki način radite i na nešto većoj količini. Recite nam kako plasirate proizvode, kakav je kazan? Kazan je dobar, a proizvod imam svoju mušteriju 20 i kusur godina. Ljudi uzimaju, uzimaju neko i kome ne poznaje. Inače, nema otkupne stanice da bi mogao sve da prodam odjedno. Znači, u toku godine prodam to što ispečem i tako. Nešto i ostane da imam stare i tako. Koje godište rakiju imate u kući? Koje su najbolje? Samo da bude... 3 godine imam najstariju rakiju, nemam baš u nekom velikoj količini, a najbolja je rakija crvenjača, od šljive crvenjača i od mađarke. To su domaće šljive. Dobra je i stenlejka, ali eto, ove imaju za nijansu malu bolju prođu, aromu. Ove domaće ranke, jel imate? Da, imam ranku domaću, to je ta. Neko je zove ranka, neko crvenjača. Ja sam posadio, imam njih negde oko 180 stabala u zasadu, nešto mi nisu sve baš na rodu, tako da sam zadovoljan. Proizvodnja je dobra, cena je solidna, prodajem lepo i u suštini sam zadovoljan. Vraćaju se zemljoradnici autohtonim sortama i u stočarstvu i u voćarstvu, eto te prokupa stamljanika, kod vinove loze, evo ranka, tako, kod šljiva i ostale ove koje su domaće. Recite nam kako treba, koje karakteristike treba da ima dobar kazan? Dobar kazan?
Pa znate šta, dobro kazan, ja se baš mnogo ne razumem, premda 20 i kusur godina radim to. Ja sam kupio kazan novu u Valjevu, znači dobar bakar, mora da se održava kazan. Ne bi znao nešto posebno, da ovaj, znači mora da je aparat kod tabarke ispravan da ne pusta vodu. Ne bi znao nešto mnogo o njemu više da pričam. A kako se proizvodi rakija, evo za neupućene ili ove malo mlađe, zapravo kako izgleda taj proces? Mislite od samog početka pripreme? Pa pokupi se, omlati se šljiva, najbolje da stoji dan, dva. Ovaj, na suncu, pričam za Stenlejku. Ovaj, i onda se malo zagreje, pripremi, stavlja se u kace i da mora da odleži otprilike oko 20 dana. Proces vrenja traje. Čim završi vrenje, treba da se peče. Mislim, sve ne može da se ispeče, ko ima 100 kaza, ne može da ispeče za par dana. Ali posle 20 dana ona završava vrenje, kad je lepo vreme, i može da se počinje da se peče. Što znači da kad dođemo do kazana, gde se šta sipa, gde šta prolazi? Pa kad dođemo do kazana, skida se kapak, ima svoju rešetku, napuni se kazan, ima svoju meru do venca, moje kazano 100 litara, stavlja se lula, tabarka koja ima hladnu vodu i tu negde izađe oko 20 i par kilograma blage rakije od 10 gradi. Ispečem 190 litara blage rakije i to stavim da prepečem, znači golu ili čistu rakiju, i dobijem negde oko 40 litara rakije od 22 grada, to je ta prepečenica. Čuvene su te priče pored kazana, kažete sve manje ljudi u selu, nažalost, ali prisjećate li se kako je to nekada bilo uz kazan, kako se zove ona prva rakija koja poteče, tu se neko i prevari? Pa da, ja to malo sam upamtio, prvi kazan, obično ljudi popiju, bilo je dosta naroda, bude ovaj, peklo je se, nije se peklo kao sada. To je se pekla rakija zvana blaga ili meka rakija, negde oko 12 gradi. Tada su bile otkupne stanice i mogo si da prodaš sve što proizvedeš, zadruge. E sada je nešto drugo, sad mi pečemo, zadnji 30 godina, pečemo rakiju od rakije, znači ne stavlja se džibra, nego čistu rakiju, blago prepečemo. Ali sad imamo jedan drugi problem, ja nemam, pošto nemam mnogo, ali ovaj, nema otkupne stanice da bi ti neko otkupio 200-500 litara. Nego se prodaje ovako za svadbe, ispraćaje, za slave, tako ljudi hoćeju da imaju u kući. I tako može, ja što imam, rakije tako prodam. Ima zadruga u selu, kakva je saradnja? Opština je obezbedila sredstva, uskoro će stići i destilerija savremena iz Italije. Pa ja sam nešto čuo, ali baš nisam mnogo upoznat, pa ne znam, o tome ne bi mogao mnogo. Izgleda će biti za sljedeću sezonu. Za sljedeću, pa nadamo se, pa sve što se uradi bit će dobro. Za selo i za grad i za sve. I recite nam, sećate li se detinjstva i pečenja rakije? I... Pa sećam se, to su bili malo drugojačiji kazani, oni su malo manje, bili su dublji i sporije su išli, pa se skupe tu po 10 ljudi, 5, 6. Prvu bakvicu, znači 20 litara se popije kod gazde, peču kompir, prave se ovako neke šale, veselja i tako. Sada to nema, ja počnem jutri i ceo dan sam sam. Nemam s kime ni da se našalim, ni da se svađam. Ali obiđe vas supruga Milica, ne sumnjamo. Pa dobro, to je to. I eto tako, po ceo dan se peče i ona posljednja koja poteče je patoka, šta s njom? Pa to par kilograma, to obično vratimo u džibru ponovo, ali tu nema nekog alkohola, tako da ovaj, jedan kilogram možda odvojimo, dokle ide prepečenica valja i poslije jednom kilogram, dva, ima malo alkohola, to je patok. I kakva je budućnost ovog posla? Kažu, bit će potrebni i neki sertifikati i drugačiji način prodaje i standarde, moramo da usaglasimo sa Evropom. Šta vi o tome mislite? Vinari su zaštitili geografsko poreklo vina Šumadije. Šta ćeš da rade proizvođači šljivovice? Pa da vam kažem, ja imam registrovano domaćinstvo. Sertifikat nikakav nemam, ne imam ni potrebe, od mene ljudi uzimaju koji me poznaju. Što se tiče kazana, ovo su izuzetno dobri kazani, ne samo moji, nego svi kazani. Čuo sam da Evropa traži da budu niklovani,
ja se u to ne razumem, ovo je 300 godina se peče ovako, možda i više. Treba očuvati tradiciju. Treba očuvati tradiciju, ne bi znao šta bi mogao da kažem tu bolje od ovog načina rada. Znači sve je prirodno, sve je prirodno u ovom mom kraju. Svi ljudi koji rade, to je 100% prirodno. Šta Evropa traži, ja stvarno numen tu da se snađem. I sad jedna čašica, dve, tri, kako idu te mere u selu protiv glavobolje, za bolju probavu, za dobar dan? Ima li nekih priča, pravila? Ima pravila, obično se koristi po jedno, dve, tri čašice. Reguliše malo i krvni pritisak, tako bar ljudi kažu. A ja sad mogu da se našalim malo. Obično ljudi koji malo više vole da konzumiraju, oni kažu pola litra pre podne, a pola litra popodne. Eto, kvalitetno žestoko piće, ali naravno ni u čemu ne treba preterivati. Tu su slavlja, veselja, eto i nemili događaj kada ispraćamo. Da, svuda se ona pojavljuje. I kad su svadbe, i kad su sahrane, i kad su veselja, ispraćaji. Znači, to je piće nezamenljivo, uvijek je standardno. I dođu li stranci, sad kažu i vreba i ovde merkaju i neka imanja u selu i vikendaši, kupuju li od vas, iznenade li se kvalitetom? Pa kupuju, ali to su manje, da budem iskren, manje količine uzimaju ljudi po par kilograma. Izuzetno su zadovoljni, niko ne pominje standarde Evropske zajednice, svi probaju rakiju i sviđaju im se. Jel ima posla u podrumu? U podrumu ima posla, mora da se bura zapare, oni znaju da se osuše, pa onda mora da se prvo toplom vodom zapare. Kad se moraju isto tako, onda kad se moraju, posle da se zaštite, pokriju se, snimila je kamera kod mene, da mušica je mnogo ne upljuje i to je to. Počinješ sa pečenjem polako svaki dan, 4-5 kazana, ja sam. Ne mogu više, jer imam ispored kazana, imam stoku, štalu. Eto posla u podrumu, naravno, ali imate i jednu veliku kacu. Imam kacu jedno od 4000 kila ili 40 kazana. Nju kad napunim, tu ima dosta da se radi. Tako da ona je stara negde oko 100 godina, a još je ispravna kao da je pre 20 godina urađena. I kad se sipa rakija u buriće, od kog drveta treba da budu, jel poprimi, kako vi šmek pravite? Pa znate šta, to svi ljudi znaju sa sela, burići su najkvalitetniji hrastovi. Međutim, ja imam i hrastove, a imam nešto kombinovano, 4 vrste drveta. Hrast, bagren, dud i stavio sam nekoliko duga od šljive. Tako oni mi daju neku specifičnu boju rakije i nekako privlačim mušteriju i svi su zadovoljni. Prava šumadijska priča, mada se rakija peče u čitavoj Srbiji. I eto, čuli smo kako je ovde u Vukasovcima kada govorimo o proizvodnji rakije. Biće posla negde do polovine ili do pred kraj oktobra. Vredni Žika sa familijom, dođe sin da pomogne. Čuli smo, uspeće i ove godine da odradi posao, šljiva je dobro rodila, a rakiju smo probali, dobro je, živeli. Živeli. Evo nas u familiji Živanović ovde u Vukasovcima, zaista leto samo što se nije završilo, najavljaju se lepo vreme sve do sredine oktobra, posla ima na selu. Pa kako se živi, pitamo domaćina Živojna, Žiku Živanović. Pa živi se onako skromno, nema nekoga velikog odmora, ima posla dosta, cene poljoprivrednih proizvoda nisu baš tako na visokom nivou, tako da standard nije neki veliki, a posao je dobar. Koliko imate zemlje? Šta je zastupljeno? Pa imam 6 hektara, ukupno 10 hektara, 6 hektara imam obradljive i negde oko 5 hektara radim pod kiriju. Sejem pšenicu, kukuruz, ova sječam, imam voćnjaka i imam stoku, držim, znači sve radim. Držim krave, ovce, svinje, sve osnovne proizvode na selu koji se proizvode, još uvek to proizvodim i održavam.
Eto, na ovim praktično planinskim krajevima u planinskom području, kako ide sa pšenicom, kukuruzom? Pa proizvodnja je nešto manja jer nema ni ljudi. A što se tiče roda prinosa po hektaru, zavisi se od godine do godine. Ova je godina bila dobra. Lepo je sve rodilo, stvarno sam zadovoljan. E sad, otkup. Nije baš, nisu cene dobre, ali što je to je. Posebno ste ponosni na baštu, maltene organska hrana, bez polivanja, voda čista, zdrava, također zemljište bogato. Baš tako, sve baštovanske proizvode smo proizveo, ništa ne kupujemo, nemam ni da prodam za svoje potrebe, ništa s ničim polivao, ni od plamenjače, ni od bube, slučajno buba nije napala kompir, niti sam bacao veštačko đubrivo. Ali ste zadovoljni prinosom? A prinosom sam zadovoljan. Za svoje proizvode. Kažem, nisam to proizvodio za pijacu, za prodaj. Koji je krompir za ove krajeve? Koji kupus? Kad ćete kiselite? Pa kupus ide negde u novembru mesecu. Krompir sam već povadio. Uzimam dezire najviše. Lepo je rodio. Tako da nemam nikakve, ništa loše da kažem što se tiče prinosa. Za paštovanske proizvode sam stvarno zadovoljan. I evo vidimo ovdje u dvorištu, naravno, i vinjaga, o šljivama smo već pričali, ali pomenimo u ovom delu priče da imate 2 hektara pod šljivom, da se rakija peče svake godine, evo bunara, tu su i vajati, pomoćne prostori, uvijek nešto mora se radi. Uvijek ima posla. Treba da se zgrade, uvijek treba omajije da se izvede, da se prepokrije, znači posao traži. Traže zgrade, ulaganje, rad, ali to je tako, seoska domaćinstva moraju da imaju bar nekoliko zgrada, tremove, šupe i tako. Koji je ovo deo, kako se zove ovaj deo Vukosovaca? Ovo je deo Vukosovaca, Vetrilo, to je zaseok prema Trešnjevici. Vetrilo, je li tako? Da. Što znači da duva vetro? Da. Graničimo se sa Trešnjevicom, oni imaju Vetrile Trešnjevičko, a mi imamo Vetrile Vukosovačko. I eto, ovo je prijao i vetar na 32 stepena, a kako se snabdevate vodom, kakvi su putevi, šta je ono što bi zadržalo mlađe? Pa putevi su loši u Vukosovci, nema puteva dobri, vode imamo, sve su to vode, prirodni pad, znači gradski vodovod nije ni prošao, ni može da prođe, ne vidim da može. A putevi su nam loši, da bi zadržali mlade ljude, treba mnogo šta uložiti da bi se to povratilo. Autobus dolazi u selo? Autobus dolazi, saobraća redovno, ali nema ni putnika. Sve je manje ljudi u ovako lepim selima. Šta mislite, zašto se došlo do ovde? Ja ne bi baš mogao precizno, ali ljudi idu za boljim životom. U gradu je mnogo bolje nego u selu, ako mogu i da se malo našalim, tamo nema gladni. Imaju besplatan jedan obrok, znači niko nije gladan, a u selu ako nisi nešto radio, nemaš penziju, nemaš od čega da živiš. I eto, u selu sada šta stiže u ovo vreme, negde smo na sredini septembra, koji radove, stiže voće da se bere, eto, peče se rakija, šta je još ono na dnevnom redu? Pa sad u ovom delu šljiva se završava, počinje pečenje rakije, bere se kukuruz, ostavljaju se jabuke za zimu i priprema za setvu pšenice. Pšenica se sije negde polovinom, kod nas ovde, polovinom oktobra. Posla uvek ima, ali zimi se čini nam se po onoj pesmi narodnoj, na tavanu meso suši, iz ođaka puši. Tako se to priča, ali i to je se nešto smanjilo. Sad se više i ne suši meso, sve ide u zamrzivače. A i nema mnogo ni naroda, sve stari ljudi pa izbjegavaju te suhomesnate proizvode. Kakav je društveni život, kažete, učestvujete na Svetog Trifuna u Aranđelovcu, na takmičenju bilo je zlatnih medalja za rakiju. Kakav je društveni život u selu? Odete li do grada? Pa nemamo tako neke uslove. Ja odlazim, imamo to organizovano u gradu. Svake godine u februaru, 9. februara, izložimo rakiju. Tu bude preko 200 izlagača. Pa kako ko prođe prema kvalitetu rakije, ja sam zadovoljan. Uvijek sam dobijao visoke ocene, nekoliko puta zlatnu medalju, nekoliko puta srebrnu medalju. Uglavnom sam zadovoljan i sa ocenjivanjem i sa rakijom, i posle ide i prodaja, ljudi traže, pitaju i tako.
Rođeni ste 1946. I sad kad se osvrnete život u Vukasovcima, radili ste svojevremeno u FEP-u, sad je penzija, tu je supruga Milica, stalno ste u pokretu, radite, vidimo, vitalni ste, što vam želimo dugo i ostanete. Kako biste ocenili, eto, život u Šumadiji, u ovom selu, kad se osvrnete za sebe, imate dvoje dece, sina i ćerku? Pa, vrlo je dati neku baš preciznu ocenu, ali sad, da mi je 20 godina, ne bi ostao u selu. Trenutno, najbolje, nikad se bolje nije živjelo u selu nego sada. Mašine rade, oberu kokuruz, kombajni oberu pšenicu, znači fizički se sad u tom delu posla manje radi. Ali zato treba i mnogo više para, treba kupiti đubre, gorivo i tako. Proizvodi su naši nezaštićeni, seosko domaćinstvo koje živi od čiste poljoprivrede i ima mlade ljude, treba, ako ima dva člana porodice, treba da plati penzijsko osiguranje. Ja nisam baš siguran, ali ja mislim da treba preko 1.000 evra za jednoga člana da plati penzijsko i socijalno osiguranje. To je vrlo teško ostvariti, koji čovjek nema nikakva druga primanja, koji se samo bavi poljoprivrednom proizvodnjom. Tako da su uslovi na selu jako teški. Eto, da ne bi ovako lepa sela i živa nekada ostala pusta ili samo vikend naselja, potrebno je da se sistemski nešto uradi. Ako treba da prepišemo i od onih koji su to do sada uradili, čini nam se da Slovenci imaju zaista zanimljive programe za mlade bračne parove i dobijaju zaista velike pare da žive i rade na selu, školuju decu, imaju sve uslove, one koje od interneta preko dobrih puteva koje imaju ljudi u gradu, a opet zdravije nekako na selu. Što se sad videlo i o koroni, kako vi prođoste? Što se tiče korone, kod nas je bilo, nije bilo nikakve infekcije, ljudi su bili disciplinovani, nisu odlazili kad je bilo zabranjeno, nisu odlazili u grad, poštovali su ono vreme kad se može ići, kad se ne može, tako da kao selo Vukasovci i Trešćevica, ostala sela nisam čuo da je bilo slučajeva korone. Bezac ili vikendaši da kupe nešto stranci? Pa nešto priča se, ali ja nisam u mom ovde okruženju, niko ništa nije kupio, tako da ne bi znao nešto mnogo o tome da kažem, a i nema neke ponude, neko baš i da prodaje. Sve su ta domaćinstva koji još ljudi održavaju, ali nema mladi da bi nasledili, da bi produžili. Naravno, nadamo se, Vukasovci ili Vukasovci, šta vi kažete? Ima dva, ko je pravo i ja ne znam, ali ja mislim da su pravi Vukasovci, ali po nekom pravilu Vukasovci, a mi smo svi navikli da kažemo Vukasovci. Da pitamo i Milicu, odakle ste se vi, Milica, udali u Živanoviće? Iz Kamenara. Vrbica. Vrbica, Kamenar, zaseo. I tako, rođeni ste 53. Koliko godina ste u braku? 48. I kako je u Vukasovcima? Kako je dobro. Mora da radimo, ne vredi. Dobro izgledate za svoje godine, vitalni ste vrlo. Recite nam, jel rad doprinosi, eto, tome? Ja mislim da doprinosi dosta. Znaš šta, ako ne radiš, onda si i bolestan, ne vredi. Hrana i piće naše kraja u Šumadiji su specifični, nadaleko su čuveni gostoprimstvo i naravno dobra trpeza. Šta je ono što se najčešće ili najrađe jede u vašem domaćinstvu? Pa eto, sir, kajmak, piletina, svinjetina, šta ko ima, šta. Baštovanski proizvodi. Baštovanski proizvodi. Vidimo, imate stare sorte i kokošaka, ove gološijane. Da, da, imamo. Ima, sami su se izveli, ima koje smo nalegla i tako sve. Kljucaju po voćnjaku, da, zdravo. Da, idu svud redom. Ukusnije pečenje. Ne. Da, da. I taj domaći krompir? Pa eto, dobar je, ne polivamo i tako. Šta je vaš posao tokom dana najčešće? Kako se ustaje? Pa se ustajemo. 6:30, zavisi. Krave, ovce, svinje, kokoške, u kući se vrati, spremam doručak, ručak i tako. Ja se stigne uveče se pogleda TV? O, pa dobro, posle, kad završim sve, onda odem, pogledam, tako. Zima, kakva je duga ovde? Pa, zavisi sve. Prošla zima nije bila duga.
Kako se narod snalazi kad zaveje? Pa, kako se... Čiste. Šta kažete? Čiste, dolaze. Prošle godine su da. Čistili su puteve. Prohodno je bilo. Prošle godine je bilo prohodno. Što je važno, naravno... Zadnje dve, tri godine održavaju nam puteve baš. Mislim, stvarno smo treba da budemo zadovoljni. Ne može kad je vrlo mali sneg stalno, ali uvek se očisti put da može kolima da se ide. Dođu i sin i čerka da pitamo majku. Da, sin i čerka, dolaze sin, dolaze, stalno pomaže. Tako. Šta bi mi bez njega radili da ne dođe da pomogne. I eto, narod dođe u rodnu kuću da. I domaće proizvode i da pomognu i naravno dolazi će verovatno... I kad dođu u penziju. Verovatno. Eto, bila je ovo šumadijska priča. Nadamo se da ima perspektive. Zaista je prelepo u ranu jesen u Šumadiji. Jeste doba pandemije, ali bilo je nekad i moba i komišanja i posela i svadbi, veselja u ovo vreme. Ko se nije oženio? Ima li neoženjenih momaka? Ima momaka. Ja ne znam baš koliko, ali ima dosta. Ali zadnje vreme slabo se ko ženi, dece nema da se rađa, škola je zatvorena, šta će škola kad nema dece? Tako da nemamo u selu ništa, ni prodavnicu, ni školu. Ostalo stari ljudi, žene, mladi ljudi otišli u grad i tako. Eto, da bi se priča okrenula, treba naravno poraditi na tome, svega će biti kad bude ljudi, mi vam želimo uspeha u daljem životu i u radu i da uživate u ovom lepom selu. Hvala vam na poseti, hvala.